Pije i Dačasni Medujed, Kockareva predlaže da otpevaju hit Moj mali je opasan. Kockareva predlaže omiljenom političaru da otpevaju hit Moj mali je opasan i pije pivo bez penije. Pevao bi se Kijom, ali ne znam, tu pesmu poručuje Ivica. Uvijek je pozitivan. Mislim da bi nam legla neka pesma zabavnog karaktera kao što je Moj mali opasan i pije pivo bez pene, kaže je kroz osmijeh Kija za Informer i dodaje. Ali Ivica će imati veliki plus kod mene ako nauči moju pesmu. Ne zaboravimo da Dači zna da peva i na grčkom, turskom, italijanskom, treba sve to ispratiti pa bi mi možda bilo lakše sa da pevam sa njegovom čirkom za koju znam da lijepo peva i da sluša stranu muziku. On je kulturan, nasmejan i neposredan. Volim ljude koji su hedonisti i mislim da je on baš takav. Skroz je pozitivan i ne gledamo ga kroz politiku, već samo kao čovjeka. Čini mi se da se njima nikad nije dosadno. Zaspao u avionu. Ivica i ja smo se upoznali u avionu još kad sam letela za našu nacionalnu aviokompaniju. Bio je moj putnik u malom avionu i sedao je odmah pored mene. Sjećam se da je bilo rano ujutru i da je zaspao odmah. Kad smo sletali, probudio se i pročeskali smo malo dok smo čekali iskrcavanje, kaže pobrinica zadruge.